govorim ni sa kim. Slobodno, ti si u realitiju. Ne, nego ti ne. Ispoštaš sastanke, ti treba da se isključiš od ljudi. Ne moram da pričam ni sa kim, ne moraš da pričaš na sastancima, moraš da ideš, ne možeš da sediš u pubu i da ne ideš na sastanke. Da te kažnjavaju, nisu ti oni ljudi krivi. Pa nisam je rekao da... Ne, kažem ti, ispoštuj njih. Pa ja idem na sastanke uvek. Znači, ideš na sastanke sve, isključi se od ljudi. Što moram sa jednom reći, da, ne, jeste, da, možda vajde. To što si u realitiju, znači da moraš da budeš dobar prema svima. Ne moraš da budeš dobar prema svima. Ali ja sam takav i na polju. Kakav si? Kad te neko ogazi, ti si s njim dobar. To. Brate, ja, ono, nisam čovjek koji može da čini loše. Od sada mi boli kurca, ja verim. Ima da opitavam ovde, ovom pubu i tamo. Skočio neko od muškaraca da te zadrži? Da. Ko?